Evo ga live sad, ali ovaj na traci. Evo ovaj moji fanovi koji prodaju ovdje paradajz, lukac, rotkvice i to. A mrze nas svi. Svi prikazuju neke tamo u ono, a niko neće da dođe na pijacu da pita proizvođača kako mu je. Niko ne razume čovjeka koji se bori, nego onaj koji se ne bori, on, njega više snimaju, što on radi loše stvari. A ti koji si... Kale, naše je za ucrnu. A što vas ne vole, šta? Što radite, što ste proizvođači i što... To ustajete u tri noću, šta? A ovi što idu po diskotekama, oni su bolji. I njihova deca i to, sve neki bogatesi imaju džip, a imaju lili hip, a nemaju dušu. I ne dolaze na pijacu ti, to su ti, oni po restoranima se hrane. Gdje će im duša? Evo moj drug Jedi koji je tu i koji se bori. Da Beograđani ne budu gladni. Brani! A niko te ne razume, samo te ja razumem, druže moj. Šta ćeš? Teška vremena došla. Barem neko, brane, barem neko. Pij mleko. Evo, kod čoveka dođite ovdje po česme da kupite i krompir, i luka, i cveklu, i ovaj, šta ti ovo, spanac? I britvu, i spanac, i sve. I čovjek je pošten i radi. I kad nije tu, on radi. I treba da imaš stomak, treba da jedeš da bi mogao da radiš. Jer gladan čovjek ne može da radi. Treba mu energija. De? Ti ste li kupu... A daj, otvori mi ovo. Stvori mi ovaj rezidenciju. Evo ga, kupus! Obriši. I miris. Sarma. Brale, jedi kupus! Slađo, evo sad je klip. Ono je bio Instagram live. Evo, Slađo, ti kaži sad. Pozdravljam moj Leskovac, doba Slađa. Ja sam Luka 45, selo Kumarevo. Bogajce, moji Trajkovići, Krstići, Kumarevo, Stasići u Stobanje, baba radi za unučke, ovdje nosto, radi, ne krade, ne laže, ne ništa, hvala Bogu, za tezno, pošteno, nikome ništa ne duguje, svoju decu radimo to robovi. Pozdrav! A najbitnije da si poštena. Poštena. I mirno spavaš. Poštena. Šta te briga, šta te briga koči, šta da kaže, bitno je da si poštena. I živjeli tvoji unuci, tvoje čerke i tvoja braća i svi tamo ovaj, u Leskovac. Selo. Brale! Nije ti lako! Kako ste, drugarice? Ne daj se, život nije baš med i mleko, ali nekad je surutka, nekad jogurt, ali šta ćete? Nije lako. A niko neće da vas pita kako vam je. Nego samo u studiju tamo oni prikazuju kao ova, ona, jedino ja što zdrav život propagiram. Zdravo, oni samo govore zdrav život, dovode lekare, neke tamo, a ono, a? Ko je taj? Ko je taj? Taj. Evo ga deda iz Vrčina, druže. Nije ti lako. A čovjek radi iz Vrčina, seska neki paskanac. Nije mu lako. Evo jedini ovaj snimak sa pijace. A ovi drugi imaju dobre kamere, a ne imaju loše namere i nikad neće doći na pijacu da snime ove dobre ljude pozitivne koji se bore za život.